Hoćete da objasnite penzionerima zašto ne date da dobiju veće penzije? I Milivojević koja je donela neku klepetušu, zvoni ovde, zvono neko donela. Ona je, da čuju penzioneri, protiv toga da vi dobijete povećanje penzija. Ona to hoće da spreči. Orlić je danas bio jako, jako nervozan, pa je valjda zato pogrešio i moje prezime. Ja sam Anojlović Orliću. I da, ponela sam to zvonce da bismo pravili što veću buku da sprečimo održavanje ove sednice koja pre svega na ovaj način nije trebalo ni da bude zakazana. Ali ono što si ponavljao sve vreme kao loše naučenu recitaciju. Što ne date penzionerima da dobiju povećanje penzije? Zašto ne date da dobiju novac za svoju decu? Ne da, da oni dobiju povećanje penzija. I toga da vi dobijete povećanje penzija, ona to hoće da spreči. Apsolutno nije tačno. I svim penzionerima kojima ste vi protivzakonito oteli penzije i svoj deci i svim njihovim roditeljima bit će bolje kad Srbiju oslobodimo ove najgore od svih vlasti.